I donele su ove bubamare dve dobre vesti za svu decu na opštini Zvezdara. I trajno su sletele na novo dečije igralište, onu Bajdinoj ulici u malom mokrem luku. Biće ovo prostor za igru najmlađima, prvi takav od kad se pamti. Najlepše je vreteška. A tebi? Pa meni je najlepše lepo juljane i tako su lepo napravili ovaj park i meni se sviđa. Jel ti se zavrtelo u glavi, Adavelju? Jeste. Drži se dobro, je li ugodno ovde, lepo je? Predivno. Stvarno, šta je najlepše? Vrteška i ono tamo za penjanje. Nije ništa opasno? Ne. I sve su iste boje, to mi se isto jako sviđa. A kad kažu stariji da deca više vole kompjutere nego da se igraju napolju, šta ti misliš o tome? Ja prvo nemam kompjuter, niti želim da ga imam, zato što želim da budem zdrav i da idem napolje i da se igram. Izvoli da ti čestiti. Bravo. Hvala. Hvala ti. Jedna privatna kompanija uložila je 50.000 evra da nekadašnja deponija danas izgleda ovako. Vodilo se računa o bezbednosti najmlađih. Zamenik gradonačelnika Goran Vesić podseća da je zadužbinarstvo na ovom podneblju nekad bilo veoma izraženo. Osmeh ove dece koje su u malom mokrom luku dobila prvo igralište, znači ovo je prvo igralište u ovom naselju, prvo dečije igralište, jasno govori koliko smo im zahvalili. Nekada je u Srbiji bila jako izražena tradicija zadužbinarstva, a to se nažalost izgubilo poslednjih 8 decenija i sada je vreme da počnemo ponovo da obnovimo tu lepu tradiciju, da onda svaka kompanija ili svi pojedinci u skladu sa svojim mogućnostima učine nešto za društvo. U ulici Mirjevski venac još jedno lepo mesto. Ova muzika ne dopire iz stanova, proizvode je deca koji su instrumenti i namenjeni. I sve je ovde podređeno najmlađima, da sigurno rastu, bave se sportom, postanu spretniji i razvijaju maštu. A mali ljudi su već savladali 17 novih rekvizita, teretanu na otvorenom i prostor za odmor. Meni su sad najinteresantniji ovi muzički instrumenti i ova korpa za ljuljenje. Mnogo mi se sviđa zato što ima dosta instrumenta, pa kada trebam u školi za neki instrument mogu doći ovde da ako nemam taj instrument pa da ga isprobam. Igralište u Mirjevu jedno je od najlepših u Beogradu, ističe i zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Biće još lepše, najavljuje, kada se zasadi još planiranih 48 stabala i 4.500 metara kvadratnih nove trave tokom jeseni. Osim velikih projekata koje radimo u Beogradu, a to su i obilaznica, i metro, i Beograd na vodi, sve ono što naš grad čini boljim, mi moramo svakodnevno da podižemo kvalitet života ljudi. I zaista, ovo možemo sa ponosom da kažemo da ovo igralište izgleda onako kako izgleda u bilo kojoj zemlji Evrope i da je zaista na evropskom nivou. Zato sam srećan, a broj dece koji se danas ovde igra i broj ljudi koji su okupili jasno pokazuje koliko su oni zadovoljni ovakvim radom. Vidite sami, prođete kamerom funkcionalne staze, ni jednu kategoriju ni grupaciju građana nismo zaboravili, od najmlađe dece do najstarijih. Vodili smo računa i osobama sa invaliditetom, postoje pristupne staze. Znači jednostavno, pojačana je javna rasveta, to je postavljena nova, dovedena je javna česma, tako da sve za maksimalno ugodno i prijatno korišćenje ovog prostora, sve uslove imamo, tako ćemo raditi u budući. Predsjednik opštine Zvezdara Miloš Ignjatović najavljuje infrastrukturne radove i mnoštvo letnjih manifestacija. Imamo u planu i u toku leta bioskop pod otvorenim nebom gde ćemo našim sugrađanima ponuditi kao i prošle godine kulturne sadržaje, tako da nastavljamo dalje i nadam se da naši sugrađani će biti srećni i zadovoljni i u narednom periodu. I kako će ovaj park izgledati u buduće isključivo zavisi od nas. Zamenik gradonačelnika poziva građane da čuvaju igralište, ali najavljuje i pojačanu javnu rasvetu i kamere kako bismo čuvali ono što konačno imamo.